Ja oka nisam sklopio, djece čitav noć. Onda more kor prebaciti, da mu se ukaže babo od mene. Da mu se babo ukaže. A ja slušaj, evo, ja imao dole nekih problema u hotu na Iliđijana. Svaku noć neki belaj fača. Dan za dan, ja da. Šta se dešava? One neke lole tu piće ono bilo besplatno i dođu tamo da popiju šest piva, uplate cenera i to je pjano u neka doba i belaj. Joj, skontam ja, sad ću ja vam udar čarlamu, ja zaposlim pičugu i koru, ja. Ja. A kora je da vam objasnim ko je kora. Kora je fini jedan momak ubio majku, sestru i oca i zakupo i dole i hranio i šest mjeseci. To je kora. Hvala, doveo, doveo ga ja. Bomba, Ben Kučka, imam jednog druga, znaš kako je dobar. Ko je ka kora? Rekao, što radi, čime smo, on ti je ka, bili smo mi, ka gore, onaj, u muri, kaže, on ti je ubio majku, oca i sestru. Pin ti je rekao. A to je moj drug. Ja oka nisam sklopio, djece čitav noć. On tam more kor prebaciti, da mu se ukaže babo od mene. Da mu se babo ukaže. Ja rekao, bomba, ujutro, vodi ga da ga ne gledam, oca mi mrtvog. Pa ja ne znam što je, če čovjek kupio majku, oca, sestru i sjedi s kojom. Ali bomba je mogao s takima, to je takav lik. To je moj brat. E, znate li u početku, ja sam ono s bombom, Ramzi u početku, ono naš, ali ja sam ono s bombom u početku, sam ono druži, odem ja i na dobri, znaš. A kad je počeo Ramz dolaz, djece mi moje, Ramz je bio u čudu najvećem u svom životu. Dođe u njega ekipa, da Bog da poginu, pa to ti ne znaš, ozla oca i odgore majke. To što je zapreća. Bogo ti... Halo, samo riječi hvale za moju dobrinju, molim lijepo. Mahalci, mahalci. Kaže, Bogo ti faču, ko su ovi ljudi? Znaš kad se ono upao? Bogo ti faču.